i mora da se vodi jedinstvena politika u državi. Sučanj je klasičan primjer. Aerodrom je nadležnost Republike. Naše su nadležne neke ulice. Imate petlju koja je opet nadležnost Republike. Imate nešto što je nadležnost opštine. Ne može jednu tikvu da duva opština, u drugu gradu, u treću Republika. Moramo da imamo jednu politiku. Inače, samo tako mogu da se reše problemi. Misle da je bilo jednostavno Vučiću da obezbede ovoliku investiciju za aerodrom. To su i nova radna mesta i sve, znači, i rastu čida. Znači, kad vidite njega da priča sa nekim, sa američkim predsednikom, sa ruskim predsednikom, sa kineskim, to je poruka tim investitorima da ulažu novac. Mi jedino tako možemo da se razvijamo. Zato je važno da 4. marta podržimo ovu politiku, jer ako bude u Beogradu neko ko nije, ne razmišlja na isti način ko predsednik i ko vlada, nema leba od toga. Opet se vraćamo u svađe i sukobe. Nama treba mir i stabilnost. Neće niko da ulaže pare tamo gde se ljudi svađaju.